Neće, kraljica je mnogo milostiva, kraljica je odlučila da pusti zatvorenika iz razloga što kraljica oprašta i onima... 24 sata, spelit ćete, brate, stavit ću neku bolju kraljicu. Ništa se, vi ne brinite. Nikad ovako bliže sisama Mirinim nisam bio. Ništa se, vi ne brinite, samo se ponašajte prema drugima kako se on ponašaju prema vama. I to će da bude super. Pazi. Viš da su pokušali da mi izvedu juče, brate. Juče mogu da ispadne, brate. Znaš koliko su lidari. Čekaj, ovo, imam puno stvari su mi doneli. Svoje stvari. Imam puno stvari, brate. Kraljice, milostiva!